posle 1,5 dana idem za Srbiju. Inače, snimit ću vam šta sam kupila u Srbiji. I zdravo svima, nalazim se u Istanbulu, posle 1,5 dana idem za Srbiju autobusom, ovdje iza mene. Do Istanbula sam došla brodićem, tu sam nešto malo snimila i nadam se da ću usput da u toku puta da vam snimim nešto. Sad čekamo još malo, nekih 15 minuta i onda krećemo. Nisam se javila juče, sređivala sam neki papir u matičnoj službi, onda sam bila po gradu, kupovala nešto, pa sam išla u goste, pa su mi gosti dolazili i tako dalje. Uglavnom, danas sam isto išla za neke papire, sutra imam neki sastanak online, to je vezano nešto za Tursku, nije ništa odavde. Sve u svemu, update što se tiče, eto, u utorak sam, eto, kao malo se nešto javila, nešto malo usput snimala, ali ništa sad specijalno. Bila sam i umorna juče i moram to nešto da sređujem i za posao. Kažem vam, na odmoru ste, ali niste na odmoru. To sam predala te papire, tu čekam, a sve to nešto po hitnom. Fascinantno mi je da niko ne nosi maske napolju. Vjerovatno su ovdje ukinute maske napolju, pošto niko ne nosi i svi kao kažu šta će ti. Moment. Uglavnom, to je to, ništa specijalno se ne dešava, osim što su gužve svuda se čeka, svud se ide nešto preko reda i tako. Idem sad do kuće i posle, ne znam gde ću. Posle mi sestra dolazi od tetke, tako da verovatno se neću javljati, prosto da budemo zajedno. Tako da, i ovo snimam sa novog telefona, ako se ne bude ubacilo, nadrljala sam ga. Zdravo svima, nisam se javljala nedelju dana, još uvek sam u Trsteniku, ali prosto od obaveza nisam se setila da upalim telefon. Previše vruće ovdje, znači nepodnošljivo. Možda zato što je nama tamo blizu planina, pa onda se kao ne osjeti toliko.
ali ovdje vazduha uopšte nema, tako da i nisam baš imala ni neku motivaciju a ni vremena da se javljam. Uglavnom, i sam razlog zašto sam ja i dolazila jeste da sredim srpsku ličnu kartu, srpski pasoš i tako dalje. I danas je četvrtak, ja mislim. U nedelju već idem nazad. Ostaje još sutra da uzmem vozačku dozvolu i da se vratim. Tamo me isto čeka brdo stvari i znači promjena prezimena i u Turskoj kao i ovdje. I nakon toga ponovo skupljanje neke dokumentacije i čega sve ne. Između ostalog i vakcinacija. I dalje ne znam koju da uzmem. Vidjet ću koja je dostupna. I dalje to nešto istražujem, gledam šta i kako. Ali eto i to me čeka kada se vratim. A ovdje me čeka naravno testiranje. I onda, dakle, povratak u Tursku. Što se tiče planova za Tursku, vidjet ću zbog posla, ako budem imala slobodne dane, još neke dodatne, možda snimim nešto, ovdje sve na brzinu. Uglavnom sam bila po kancelarijama, po stanici, jurnjava tih papira, predaja zahteva i tako dalje. I posjeta rodbini, ali prosto nema potrebe da ih snimam. Tako da eto, zbog toga se nisam ni javljala jer nisam bila 1,5 dana i onda kao htjela sam da provedem vreme sa njima. Tako da eto, to je to. Malo sam se i odvikla od snimanja, ni u bursi nisam mnogo snimala. Sutra možda odem negde, eto možda to snimim ako odem negde i bude interesantno. Eto čisto da zabeležim neki kratak video i da izbacim jer snimam novim telefonom, a onaj laptop u Turskoj mi ne prihvata videe sa novog telefona. Pa da vidim šta i kako. Ako to bude htelo da se sačuva, eventualno da prebacim preko WeTransfera, pa da onda skinem to jer znam da mi je Elmica slala iz Švedske njen snima kad smo snimali zajedno video i to je htjelo da skine preko WeTransfera, a ovako prebacivanje ne prihvata ovaj moj nov telefon, samo sa starog, a bolje mi je kamera na novom telefonu definitivno. Tako da eto, to je to otprilike šta se dešavalo ovih posljednjih nedelju dana kako sam došla. I to bi bilo to. Dakle, ništa specijalno se nije desilo. I zdravo svima iz Turske. Vratila sam se u bursu posle 2 nedelje, pa nije ni toliko iskreno, jer ja sam 22. juna krenula za Srbiju, 23. rano ujutru sam stigla i 4. jula sam već krenula nazad, 5. sam popodne bila u bursi, pa vi računajte. Uglavnom, razlog mog ranog dolaska je zato što se ponovo najavljuje neki novi soj, ponovo prete nekim zatvaranjima, tako da ponovo su brojke skočile, ponovo je ovo, ponovo je ono, meni stvarno više oko toga. I rekao, kad sam već završila ta svoja
te svoje obaveze, dokumentaciju u Srbiji, zašto bi ja čekala i zašto bih rizikovala, vraćaj se Marija nazad. Dalje, danas je 6. samo da vidimo, jeste, 6. jul, sreda. Što se tiče planova za danas, inače 4 sata popodne, ja za 4 sata idem na vakcinaciju. Fino. I bila sam do tržnog centra da uzmem prsten koji su mi radili mjesec dana. Samo jedno kamenče je ispalo ovdje sa strane. I njega sam čekala mjesec dana. Ali dobro, bože moj. Gledala sam neke kupaće, inače ništa nisam našla što mi se svidjelo, mislim. I kad nađem svoj broj, što je jako teško, boja mi se ne svidi, tako da, eto, kad nisam na vreme, ne, razlog zašto nisam kupovala pre kupaći, kada su i došli, znači tad je imalo mog broja, znači da biraš nerealno. Tada nismo bili sigurni da li ćemo ići negde na more, međutim, u međuvremenu dok sam bila u Srbiji, napravili smo neki dogovor sa društvom da odemo za Bajram. Biće gužve, znam, ali šta da se radi, bolje išta nego ništa. Tako da, eto, mislim, ja imam kupač, ali kao, eto, htjela sam da uzmem, pa da menjam, dakle, ali prosto vidjet ću. Naći će se. Nije to sad toliko ni bitno, jel te. Što se tiče vakcinacije, vrlo malo ću da kažem o tome i neću to da dužim uopšte. BioNTech sam izabrala. Nakon 28 dana od datuma prve doze se prima druga doza i počela je i treća doza ovdje da se daje ljudima. Dakle, prvi su, ja mislim, došli na red zdravstveni radnici. Moja svekrva, pošto je prva primila vakcinu kao zdravstveni radnik, ona je već došla na red za tu treću dozu. Da li će svi uzimati treću dozu, nisam sigurna, dakle ne bih da dužim o tome. Eto, stavljena je tačka. Manje od minuta sam posvetila pažnju tome i ne želim uopšte da posvećujem pažnju tome na svom profilu. Bila je velika gužva na granici, 20 sati sam putovala, inače trebalo je da putujem 12-13 sati, ja sam putovala 7-8 sati duže, divno. Tako da, eto, zašto je bila gužva na granici? Zbog toga što dolaze Turci iz Nemačke, Francuske, Švajcarske, gde god da su kolima i onda prave gužvu na granici, uleću tamo gde je mesto za autobuse i mi smo imali neki problem s nekim putnikom, nešto kod njegove papirologije nije bilo kako treba, pa smo i to čekali, to jest on je to nešto rešavao, ali ovi nisu dobili informaciju na bugarskoj granici, zato što je Bugarska u Evropskoj uniji, da ne davim, nešto s njim je bilo haos, pa smo i tu izgubili vreme. Tako da, eto, to je to. Bitno da ja nisam imala nikakav problem. I kad sam išla ka Trsteniku, išla sam autobusom, kao što ste mogli da vidite, i vratila sam se istim prevozom. Najviše zbog toga što sam imala previše stvari, dakle, znate da prošli put kada su moji bili, nisu mi doneli sve stvari i onda sam morala da donesem neke zimske jaknice, neku zimsku garderobicu i neku letnju garderobicu, tako da, eto, iz tog razloga najviše, a i malte ne mi se isto uhvati kad bih sada u ovom haosu sa ovim virusom išla avionom zbog samih tih kontroli, zbog samog tog preranog odlaska na aerodrom. Tako da, eto, makar sam bila na jednom mestu, dakle nisam morala da jurim, da ću stići na vreme. Eto, to je to. Šta da se radi?
Dakle, mi smo krenuli u 3 popodne, eto, čisto da vam približim, u 3 popodne po srpskom vremenu ja sam stigla u Pendik, dakle, to vam je azijski deo Istanbula, kako se zove, Yeni Pazar se zove onaj kraj. Mi smo stigli oko 10 nešto pola 11, u 11 smo imali brodić i krenuli ka bursi. Dakle, Pendik Jalova, brod i nakon toga put burse. Juče, znači, nije imalo šanse da snimam posle toliko puta, znači, nema bilo teorije. Danas, eto, išla sam za taj prsten. Išla sam da kupim neku dasku za sečenje, za kuhinju. Večeras, eto, idem to da se bocnem i to je to. Ništa specijalno se ne dešava. Inače, snimit ću vam šta sam kupila u Srbiji, a da nemam u bursi. Nisam mnogo stvari, dakle, mnogo toga sam planirala da kupim, nisam kupila jer prosto iz DM-a su brda stvari izbacili ili prosto nije bilo trenutno na stanju. Tako da, eto, i neke šampone sam htjela da kupim, ali učinilo mi se da ih imam i ovdje, pa kao ajde, ono kao, nisam htjela to da pretrpavam i onako sam imala jedan ogroman kofer i jednu crnu sportsku ogromnu torbu i još moju torbu, onu kao ručnu gdje stavim pasoš, novčanik i tako dalje, papire, test i to. Znači, haos. I plus torbicu pored sa hranom, ono kao voda, hrana, sendvičići neki i tako dalje. Da vas ne davim. Tako da, eto. Planiram, dakle, da idem na more sa društvom i pre toga, možda i posle toga, vidjet ću od obaveza. Planiram jedan vikend da odem na jedno super zanimljivo mesto. Mislim da će vam se svidjeti. To je nedaleko od nas, znači nije mnogo daleko. U jednom danu ću sve završiti to što imam, tamo da posjetim i da snimim. Tako da, eto, imam u planu da vam snimim ono što do sada nisam snimala. A znam da će vam biti interesantno, jer prosto kome god da sam pričala od mojih, da to postoji, svi su bili u fazonu idi. Tako da, pratite me. Dalje, planirala sam mnogo toga što se tiče i Reelsa i YouTube-a, onih kratkih videa, ali to ćemo sve snimati ovdje. Jednostavno, u Trsteniku u kući mi nije dobro svetlo. Ovdje imam belu, mislim kao svetlo-sive zidove, kada upalim ovo svetlo bude kao belo, tako da mi je tu mnogo bolja pozadina i tu garderobicu koju sam donala, sve ću to da iskombinujem i onda da vam snimim i te neke kao modne kombinacije. Prosto na početku smo jula, ja ako svaki dan budem to snimala, neće se i da putuju, sad može i da se iskoristi to posle za septembar i za jul, i za avgust, i za septembar, nebitno. Snimit ću vam svašta nešto, sve sam zapisala što ste mi rekli, tako da se nadam da će vam se i taj materijal svidjeti. Eto, to je taj neki plan. Idem sada do kupatila, pošto su mi uglavnom, dakle, šminkicu i nešto za kosu sam kupila, nije nešto specijalno. To ću vam snimiti i onda se vidimo možda malo kasnije. Što se tiče prve stvari, ona mi je u ovoj sobici za goste. Ovo sam izlepila da se ne bi slučajno prosulo. Dakle, u pitanju ova maska za kosu. Ja sam tražila ono obalejno kokosovo mlijeko. I ovo je kokosovo mlijeko, kokosova voda. Evo, bale maska za kosu, kokosova voda. Dakle, mislim da radi istu stvar kao ono, ostavit ću vam sliku ako nađem. Dakle, njega više nema u prodaji. Bila sam u Kraljevu, u Kruševcu, u par DM-a. Ili DM-u. U par DM prodavnica i nisam mogla da nađem. Kupila sam jednu za sebe i kupila sam jednu za svekrvu. Ima 250 ml.
Ne bih sada da otvaram, pošto već imam ovamo neku maskicu, pa da prosto bude, što se kaže, sve kako treba, ali evo, znači 12 mjeseci od otvaranja možete koristiti. Eto, to je to što se tiče prvog proizvoda. Dalje, naravno, ništa bez buržoa pudera kog nemam ovdje. Uzela sam ovaj Always Fabulous 125 i uzela sam Healthy Mix broj 52. Tako da eto, ta dva pudera sam uzela nova. A inače u Turskoj, i ovo sam izlepila, a bukvalno sam je pojela, koristim ovu Miša BB kremu u broju 21. Pre sam koristila broj 13, ali ona mi je baš bila svetla. I ona mi je nekako najsličnija Bourjois BB kremi koju nisam mogla da nađem. Eto. I pored toga koristim, kad sam već počela, Altera iz Rossmana i Wet n Wild koju možete da nađete u DM-u, čini mi se, ovu paletu za konturisanje. Eto, to je to. Naravno, što se nekih, da kažemo, slatkiša i slaniša tiče, tu je naravno plazma. Mislim da unutra ima 4 pakovanja. Uzela sam 2 ovakve. I naravno smoki. To je prvo šta sam rekla da ću uzeti tamo. Jela sam nenormalno kao, znači, neko prase. Smoki najviše. Tako da, eto. To je to što se tiče nekih grickalica koje su mi, i da, bez čega se ne može. Mada imam i ovdje, ali preveliko je. Znači od kila, nema ovako mala. Vegeta! Eto, to je to što sam kupila u Srbiji. Nisam nešto pretjerano kupovala, ali bože moj. Eto, toliko od mene za ovo uključivanje, pa se čujemo malo kasnije. Da, i šta sam zaboravila da vam pokažem, to je ova torbica iz DM-a, Balejna. Svidjela mi se jer je naravno roze. Zašto bih ja kupovala nešto u nekoj drugoj boji? Eto, toliko.